I hajde da vidimo kako svi proslavljamo taj 1. maj. Mnogi vole da provedu u svojim vikendicama, dakle daleko od gradske gužve, vreve, buke, ubrzanog načina života. Međutim, mnogi su odlučili mnogo ranije i mimo ovog praznika rada da svoj život pretvore u to. I zato su pobegli u svoje oaze. A sad ćete vidjeti o kome pričam. Ovoga jutra sa nama imamo trio Fantastico. Anita Mančić nam se javlja sa Kosmaja, nadomak Beograda, već i svoje oaze nam se nekada javljala Kaja Žutić, a to čini ponovo. A evo ga, spreman i sa gitarom u svom perlezu, Žika Milenković. Dame moje, nećete da se uvredite što ću prvo da krenem od Žike, ima gitaru, pa već razmišljam o tome da će da nam napravi atmosferu. Jel, Žiko, je li to samo... Dobre, kad mi se grane... Celi perleski, pregari do nisu, duš me ljubiš ti, a sad je mesec maj, pregara više nema, duže su procvetale, poljubaca više nema. Da, e pa, bravo Žiko, bravo. Kako je u Perlezu, vidim sunčan lep dan? Sunčan lep dan i vetrovit. A vetrovito svuda, da. Anita, i kod vas slična situacija? Da, da, hladno je malo. Zato ste se, kao i vi, u svoje skrovište ovog jutra sklonili, iskusno. Da, pa hladno je, duva vetar, pa ne mogu napolju. I ništa me ne bi čuli, sve duva vetar. Da. I evo ja sam rekla, evo celo jutro imamo izveštaje, svi piknikuju, poranili su, imaju uranke, raspalili su već roštilje. Međutim, vi ste se za taj beg u prirodu odlučili mnogo ranije. Anita, koliko već dugo, svako malo vi ste na Kosmaju? Ja mogu reći da praktično ovde i živim. Mislim, kad imam posla u Beogradu, dođem u Beograd, a u suštini osjećam se kao i da uglavnom sam na Kosmaju, u prirodi. I koja je to razlika života? Je li bilo nekog prilagođavanja? Jeste morali od nečeg da se odreknete? Ne, naprotiv, baš sam na dobitku, pa pogledajte. Pa vidimo, šuma. Na ozbiljnom sam dobitku. Da, možemo samo da zamislimo, da. Kajo, sa vama smo već pričali u nekoliko navrata. Vi ste i orezivali voćke, i muzli koze, i sve moguće, sve ono što život na selu podrazumeva. Tako je, gajila sam ja i luk sam sadila i krompir. Samo što krompir više neću da sadim jer treba da ga vadim. Ja prvo zovem kiropraktičara, pa onda krenem da kopam krompir. Mislim, ne vredi. Tako da to sam odustala, sad samo cveće imam, a kupujem krompir na pijaci. Da. Žiko, jel živite gradskim stilom života u selu ili seoskim na selu? Pa, kad sam na selu, ja sam seljak, a kad sam u gradu, ja sam građanin. To znači nema poljoprivrede? Ma ne, pa moja žena Vesna na Instagramu, Roze Škotica, ona je na... Ovo je sve bila ledina. Ovo je sve ona zasadila, tamo i paradajz, tamo su boksovi, čude, ono, sve ovo što za ovih 16 godina koliko smo u Perlezu, sve ovo izraslo, zahvaljujući njenim spretnim rukama. Da, koje ste to možda predrasude imali pre nego što ste otišli na selo, a onda vas je to razuverilo? Dakle, svi zamišljamo kad nam je dosta ovog gradskog života, jao, samo da mi je to, kao što Anita vi imate, samo da mi je ta šuma i da me niko ne dira i da imam mir. Je li to zaista tako? Jeste, ja uživam, stvarno. Doduše, ima dosta posla, gledam da pojednostavljujem stvari, da ne sadim ono što ću morati. Ovde sam imala jedan odličan savjet, zamisli sebe za 10 godina, tako da ne sadim ništa što moram da se upregnem i da radim, a da ima zaista dosta posla, ali ja uživam u tome. Šta, na primjer, evo sad je kosidba svakih 10 dana, pretpostavljam. Jeste, ali meni je to zadovoljstvo. Evo sad ću malo trimer pa ću u šumu. Verovatno čistim i tako, eto. Mislim, ima zaista dosta posla, ali meni je zadovoljno. Žene su vrednije.
Ne znam da se čuje, žene su vrednije, to je Žika. To je Žika rekao. Jesu. Poštite, kako se radi. Da. E, ali ono što vam prvo daju savet, eto, seljaci, kažu nemojte da se preforsirate. Mi kada dođemo, mi prionemo na posao i mislimo daj da završimo svaki dan. U stvari kažu da je suština svaki dan pomalo raditi. Kajo? Pa jeste, ali mislim, mora da se kosi, inače zaraste sve. Kod nas je Wimbledon, to radi moj muž. Ja sam radila ranije, tako da i moj muž je vredan. I kod Žike, Žikina žena, pretpostavljam. Pa ne, ovaj Wimbledon sam ja juče potpisao. Au, fenomenalno. I što je više kosiš, ona je u stvari bolja. Lepši je kvalitet, kao tepih. Jeste, ona bude ranije, kad nisam ovde bila stalno, mislim ovo u toku letnjih perioda, bila je onako dosta ćelava trava, a sada je baš fina, gusta, onako, baš je zahvalna što je šiša moredo. Sad ću pokažem. Nismo čuli, Žiko, vetar duva. Pa izađi pokažem. Ma ne mogu sad da pokazujem, majke. Verujte mi na reč, ne laže majke mi. Kajo, vi imate i voćnjak. Vi imate i voćnjak, je li to orezano? Pa sad ove godine nisam još ofarbala, okrečila voćke. Ja znam da to sad nema smisla raditi, ali ja volim zato što mi lepo je onda. Meni je lepo, uredno je. Pa i traje, onda drži celu godinu onaj kreč. Nego sad nisam stigla, prosto nisam. Da, Anita, kad je kod vas pala ta odluka da evo, da se praktično preselite u prirodu? Ono negdje 2020. godine čini mi se da smo svi osvestili da imamo te neke vikendice, seoske kuće i tada smo tražili beg. Je se to i kod vas tada desilo? Pa jeste, ali ja sam i ranije, kad god sam mogla, bila u prirodi, samo što je to sve bilo daleko, a sad sam našla nešto bliže Beogradu, tako da mogu praktično da živim ovde i da radim. I to je meni sve fantastično. Inače sam i ranije odlazila, ali mi je trebalo baš više vremena. Za koliko sada stignete od Beograda do Kosmaja? Sat vremena, pošto ja vozim jako sporo po selima da ne ubijem neku životinju i onda spora vožnja, sat vremena u Vrglavi. Da, pa tako je u stvari kao i vama i Žiko isto. To je neke, kažu do sat vremena da je to idealna razdaljina. Meni je 40 minuta. Ja ne vozim baš toliko sporo, ali 40 minuta ja stignem. Meni od kuće do kuće od 50 minuta do sat vremena. Kolima ili busom, sve jedno. Da. E, a Žiko, vi ste, dobro i Anita, svi ste u stvari, svi imate taj neki aktivistički aktivnosti u stvari, ali Žiko, vi ste se posebno u stvari borili za to da selo ostane selo. Šta se dešava posljednjih godina u stvari da neke i teške industrije dolaze u one delove naše zemlje koje u stvari bi trebalo da podrazumevaju čist vazduh, prirodu i slično. Perlaz je imao taj problem. Mi smo imali tu, mislim imamo i dan danas, ali čovek se nekad pomiri sa sudbinom. Sreće, ja sam, to je fabrika za preradu plastičnog otpada, a sad je u Zrenjaninu, sad je u Inglopu. Mislim, otko znam, ako oni su krenuli u realizaciju na ovom lobu, mislim, tu su nam čak pomagali i neki sadašnji opozicionari. Ćute je tu bio više puta, ono, stvarno je veliki borac, ali mi smo tu držali govore, bili su pirica, svašta smo radili, ali nismo uspjeli da se izborimo, jer ono, industrija jača od nas. Da. Ali mislim, nije toliko strašno. Nije zagadilo vazduh. Pa, neka dođe neki šmek, ono, mislim, ipak smo mi malo dalje od fabrike, oni što su bliže tamo, mislim, ali Perležani su takvi, oni su miroljubili, ne trpe sve. Da, Anita, vi vidite razliku, mi svakodnevno izveštavamo o tome koji je kvalitet vazduha, jer se zaista vidi razlika kada dođete, kada iz Beograda dođete do Kosmaja, da se lakše i lepše diše. Pa ja, znate šta, ja vidim razliku u svemu, mislim, moj život se promeni onog trenutka kad siđem sa
betona i asfalta kad uključim zelenilo. Znači, ne samo vazduh, nego mozak mi se ono raščisti. Tako da sve je drugačije i ovaj, nekako rešila sam, obzirom da sam izbačena iz Beograda, bar se tako osjećam, ovaj, od razno raznih, ali ovu prirodu to branim životom, zaista, zato što mislim da bez toga teško da bismo mogli ovaj, da opstanemo mentalno, mislim. Meni je ovo sve fantastično i eto, ako sam već otišla iz grada, telo ne da. A koliko vaši primjeri u stvari inspirišu i druge? Čini mi se da neko kad krene u stvari, onda s ljudi već sada postoji čitav niz, upravo u vašim poslovima, od umetnika, dosta njih je pribeglo vašem receptu i scenariju. Jel imate taj utisak? Koga pitaš? Sve, evo, Anita, vi, pa Kaja, pa Žika. Pa da, ali mislim da generalno, ne samo umetnici, generalno ljudi imaju zaista potrebu za zdravim životom i za ovaj... Znate šta, kad dođem u Beograd, kad sednem u auto, iz koga inače ne izlazim i najviše vremena provodim u njemu, kad krenem da putujem do posla sat vremena, ovaj, onda nekako, mislim, ne samo ja, nego svi ljudi koji imaju tu mogućnost, hvala Bogu pa imam, nekako beže u prirodu. Jer u Beograd je zaista, a i ako ga ne odbranimo, postaće sve gori i gori. Mm-hmm. Kajo? Pa naravno da ljudi imaju potrebu da idu u prirodu, pa to je nekako prirodno, jel? Ovaj, mi smo deo prirode. Ovaj, a ja inače i slikam ovde i mislim tu napravim svoj letnji atelje, da tako kažem. I baš mi je, neophodno mi je postalo, stvarno mi je neophodno postalo da dođem ovde i da gledam ova brda, ovo zelenilo. I saznala sam da mi je pored zgrade isečeno jedno drvo, znači pripremam se psihički da odem, strašno, strašno. Kako ljudi nemaju svest o tome koliko je značajno zelenilo i uopšte priroda, koliko je to značajno, meni to nije jasno. Mislim, verovatno je to i do toga kako se ljudi edukuju, kako da kažem, i od društvene situacije to zavisi, da se digne svest o tome koliko je značajna priroda i koliko je značajno zelenilo. Ali mi nemamo tu edukaciju kao što nemamo i ni mnoge druge edukacije. Da, Anita, pa malo pre kad rekao ste, bukvalno ste oterani iz Beograda, šta vas je oteralo najviše? Pa sve, mislim, gužva, nekako, to više ne prepoznajem kao grad u kome sam rođena, a sad mi je baš Kaja rekla, inspirisala me, ja sam pre 3 godine posadila mali hrast i on je još uvek jako mali i ovaj... Ne znam, kad bi ljudi znali koliko je potrebno jednom drvetu da postane drvo, gledam u taj hrast i razmišljam, ja verovatno mene više neće biti kad on postane drvo. Ali s kakvom lakoćom mi sečemo drveće, kakav odnos inače imamo prema prirodi, zapravo mene sve to, odnos prema gradu, ljudi koji su došli u grada, koji ne poštuju, jednostavno ne poštuju ni naš grad, ni lepotu našeg grada, ni ono u što su došli, nego se ponašaju bahato, nekako sam osetila da ja više tu ne pripadam. Pripadam nečemu što je zelenilo i pripadam nečemu što je priroda, što je mir, što je harmonija. A u Beogradu bojim se da dolaze neki drugi ljudi koji ne poštuju taj grad. Mm-hmm. Da. Žiko, kakva su vaše iskustva? Pa mislim, nema lepšeg nego kad sedneš ujutru na biciklu i voziš ulicama. Ovde, mislim, ovo su šorovi, ovde su ulice, ono, sve je ravno. Kosmoj sam volao u mladosti za ono, ali mislim, ja sam sad na kronoriju, sad idem samo ravno.
Da, pa dobro, i muzičari, evo, niste jedini. Niste jedini koji je izabrao Vojvodinu. Cane, Party Breakers takođe. Tu je u komšiluku, tačno, u Zrenjaninu. Jeste, jeste, Cane u Zrenjaninu. Pa mislim, tu smo, što ja znam, tu je Nikola Vranković u Zrenjaninu. Da. I Cane i tako. Da, vi imate menažeriju tu, Žiko, čujemo je. Pa da, da, imam menažeriju, imam ovde, vidite. Poglavu lepoticu vidio, vidite. Evo, tu su... Tamo jedan, tamo jedan u boksu. Ne smijem da pusti, možda se pobiju, a mislim, to ne bi mogu da istržim psihički. E, a kako lokalno stanovništvo gleda na to, na dolazak nekih ljudi poput vas? Žiko, kakva su bila vaša iskustva? Apsolutno su ljudi ono, da ovaj, ako si ti okej čovek, mislim, oni uopšte ih ne zanima. Ljudi su ovde super, mislim, oni sve prihvataju, znaš, samo da si normalan. Prihvate oni i nenormalno. I onda kažu, ba, on nije sav svoj. Mislim, to je opravdanje. Kad nisi sav svoj, onda da, seoski. Da, ko se kome tu prilagođava, Kajo? Vi seoskim okolnostima i uslovima ili, ili komšilu k vama? Ma, mislim isto, vrlo je tu jedna pitoma atmosfera, niko se nikom ne prilagođava, živimo svoje živote, mislim i tu smo jedni pored drugih, delimo tu ljubav za zelenilom i za prirodom i uopšte, mislim, sasvim je ovde mirno i lepo i bez stresa i mislim, kako kaže Anita, ovde ljudi poštuju to što žive ovde, za razliku od grada. E pa hvala ovde vam. Nema, ovde u Perlezu nema svađe, tu samo prestaneš da divaniš. E pa dobro, ne znam da su Šumadinci malo drugačiji, Anita. Ne znam, ne, divni su svi. Ma ja kad dođem ovde, meni je sve divno. Tako da, uživancija. Da, uživancija. E pa neću vas više zadržavati. Hvala vam mnogo što ste ovog jutra se budili sa nama, što ste nam parče svog zadovoljstva podelili sa nama. Au, pa da vidite koga Žika ovde ima. Divne prijatelje. Hvala mnogo. Još jednom uživajte u ovom lepom vetrovitom danu, ali taj vetar će nam doneti valjda čist vazduh. Hvala mnogo. Pozdrav Anita, Kaja i Žika. Hvala.